Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavi Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je dr. Ivan Pajović, doktor ekonomskih nauka. Gospodine Pajović, dobar dan, drago mi je ste gost. Dobar dan, Ljubo. Veliki ste kritičar Rusije, to jest režima u Moskvi, pa hteo bih od ovoga da krenemo. Kako vidite danas specijalnu vojnu operaciju u Ukrajini? Pa hvala vam ako me vidite kao velikog kritičara. Ja bih vas ipak malčice ispravio ako nemate ništa protiv. Nisam neki veliki kritičar. Ja volim da iznesem po sebi, naravno po mom mišljenju, konstruktivnu kritiku, u kome je upućeno, nisu to samo Rusi u pitanju, naravno već i neke druge strane. Iskreno rečeno, ja bih zaista voleo da se ovaj konflikt koji se u Ukrajini odvija završi što pre. To je u interesu obe strane, to je u interesu pre svega naroda koji nenormalno gine tamo, to je u interesu zaustavljanja onolikih šteta koje se čine. Ja mislim da je do sada već neki red veličina izginulih u tom konfliktu, da se on ne meri više nekim desetinama hiljada mrtvih, već se meri stotinama hiljada mrtvih, a to je stravično. Očigledno, neki zakulisni neprijatelj, pre svega ruskog naroda, a bogami i Ukrajinaca, igra od sreće kada gleda takve stvari. To je po meni jedan čak i specifičan oblik građanskog rata, što je za mene užasavajuće. Još jedan put vam kažem, ja ako iznosim kritike na račun Rusije, to je dobronamerna kritika, zato što otvoreno rečeno ja želim da u ovom konfliktu pobedi Rusija. To je u interesu i Rusije i nas Srba, a u interesu je nekako implikativno i celoga sveta. To mogu da obrazložim ako želite. Bez ikakve zlonamernosti u odnosu na Zapad, uopšte ne postavljam se emotivno ni na jednu ni na drugu stranu, nego gledam da sagledam stvar što objektivnije. Šta sam počeo da govorim? Da je to specifični, po mom mišljenju, oblik građanskog rata. Evo zašto. Rat koji se tamo vodi, koji je nazvan eufemistički specijalna vojna operacija, daleko je to bilo kakvih specijalnih operacija. Dobro, mi koristimo taj izraz zato što je kažnjivo po zakonima Ruske federacije. Da, zvanično je tako. Ono je rat ogromnih razmjera, kakav nije viđen od Drugog svjetskog rata. Taj se rat ili specijalna operacija vodi na ruskim etničkim teritorijama, koje su u sastavu tog, da ga nazovem, provizorijuma zvanog Ukrajina, gde se, znači, na ruskim etničkim teritorijama oko gradova koji su praktično ruski gradovi, to ne može niko dovede u sumnju da su Sumi, Černjigov, do duše sad tamo nema ratnih operacija, ali Harkov, gde su se vodile najkrvavije bitke, Harkov, Odesa, to su apsolutni ruski gradovi, tu nema nikakvih sumnji. Uopšte, ceo taj pojas da se rat vodi, to je ruska etnička teritorija. Takođe, videli smo mnoštvo snimaka gde ukrajinski vojnici, koji jezik govore, kojim se služe? Pa ruskim jezikom, je li tako? Očigledno da to, na primjer, po mom mišljenju, da je to deo te podmukle agende, da kijevski režim namerno angažuje rusku etničku, da je nazove manjinu, oni tamo suštinski nisu manjine, ali nazovimo je tako formalno, i okreće protiv zvanične ruske vojske. Da se znači krve ko? Rusi i Rusi. Zato kažem da je to iz dva razloga specifični oblik građanskog rata, i to je stravično. To je jedan od razloga zašto želim da se taj konflikt što pre završi. Sa druge strane, zašto želim da se završi u interesu Rusije? U interesu Rusije je da ovaj rat završi kako bi se zaustavio, da ga nazovem, dalji prodor NATO pakta na istok, i još nešto, možda da se zaustavi nešto što po svemu sudeći za kulisa želi, da se taj rat prelije izvan granica Ukrajine. To više uopšte nije nemoguće. Mi vidimo da se sprovodi specifični oblik mobilizacije u Belorusiji, ne slučajno. Po najnovijim podacima zna se da je između 30 i 40 hiljada američkih vojnika dopremljeno na granicu sa Belorusijom, a to znači samo jedno. Amerikanci tu ne gomilaju snage onako da bi se igrali rat. To ne, to ne. Očigledno da neko verovatno želi da se taj rat prelije dalje, da se prelije prevashodno na teritoriju Belorusije i Poljske, potom eventualno i na teritoriju Rumunije, jer dalje visi pitanje rumunske intervencije u Pridnjestrovlju, u Transnistriji. Tako da vrlo je lako moguće da iza nekakve zavese koju mi ne vidimo, da je nazvamo neka fiktivna zavesa, stoje ljudi koji žele zlo ovom svetu. Da bi se to zaustavilo, suština je da Rusija pobedi u ovom ratu što pre. To je moje mišljenje.
Kako vam izgleda ovo što sada Rusija radi? Isključili su struju za skoro trećinu Ukrajine, raketama do duše. Onda krenuli su da im napade infrastrukturu, železnice, puteve, mostove, sve ono što... Otprilike neki scenario kao NATO nama 99. što je... Oštri. Možda nego što je NATO 99. nama radio. To je nekada davno Strelko predlagao. Sve ovo što oni tek sada, tek nakon pola godine i više... Dobro ste se dosetili. ...specijalne vojne operacije. Kako mi izgleda ta naknadna pamet? Evo kako izgleda. Ja sam, ono što su Rusi radili još s početka, već s početka kritikovao i naravno na mene se obrušila kritika tih nekritičkih rusofila koji su ubeđeni kako sam ja protiv Rusije, kako ja govorim protiv Rusije, čak me neki nazivaju plaćenikom Zapada, što je potpuna smejurija naravno. Ja sam malo preeksplikovao iz kog razloga želim da Rusija pobedi i smatram da ne deluje dovoljno efikasno. Možda su se sad napokon malo probudili, to je u svetlu ovoga što ste sada rekli, jeste to Sofia posteriori, kako se kaže, naknadna mudrost. Jer sam ja govorio s početka da su odmah to trebali da urade. Znači, Kijev je bio praktično opkoljen. Vojni aerodrom Gostomelj pored Kijeva je bio zauzet. Ja sam bio ubeđen da će Kijev biti izolovan, da će mu biti dotok svih vidova energije presečen i da će se pitanje Kijeva završiti za manje od mesec dana, možda čak i nekakvim jurišem na njega, koji bi možda koštao života. Meni su ljudi govorili, pa kao nisi u pravu, jer Rusi kao štede živote. A sad, a šta je sad? Sad se tamo na frontu gine ko muve. Ljudi ginu ko muve. I to u ogromnom broju. Bolje je bilo platiti na početku jaču cenu da bi se to završilo što pre. Uvek zapravo je, od kada je sveta i veka, u ratovanju bilo cilj da udariš protivnika u glavu i da ga onesvestiš, da ga izbaciš i da ga pobediš što je kraće moguće. A ne da se šutiraš u cevanice, kako sam to figurativno rekao. Oni su krenuli da ratuju sa tom Ukrajinom šutirajući je u cevanice. To je prosto nerazumno. Znate li da je ceo onaj severni deo između Kijeva i Sumija, znači preko Černjigova, napušten bez ikakvog razloga? Zapravo nije bez razloga. Rusija jednostavno nije imala ljudske resurse da pokriva toliki front. Ušli su u rat sa 150.000 ljudi. Napali su zemlju koja ima 44 miliona stanovnika. I veća nego Nemačka i Francuska zajedno. Ruske vojske bilo tri puta manje od tog broja. Suštinski da. Suštinski da, to vam upravo kažem. Ali čak je i tada postojala šansa da se to završi, da se udaralo pravo u glavu. A ne da se rat vodio tamo po nekakvim močvarama, livadama i selima južne, jugoistočne i istočne Ukrajine. I sada, da li im je došlo iz jednog mesta u glavu, oni su krenuli sada zbog Krimskog mosta da rade odmazdu, međutim ta odmazda ne ide u korak sa kopnenom ofanzivom. Tako nešto bi naravno bilo znatno efikasnije ukoliko bi se izvela određena ofanziva ili kontraofanziva, pošto su do skoro Ukrajinci bili u veoma ozbiljnoj ofanzivi tamo oko Harkova i Luganska, pa čak i na jugu dole prema Hersonu. Imali su zaista za onakve okolnosti impresivne vojne pobede, to čovjek mora da prizna, ali oni imaju pod sobom više od milion bajoneta. Mi čujemo da Rusija navodno mobiliše oko 300.000 ljudi, za to će trebati i vremena, ali kopnene operacije u velikim razmerama ne vidimo. To ne vidimo. A ne zaboravite, vi rat ne možete dobiti samo bombardovanjem. Rat se bombardovanjem ne može dobiti. Oni mogu da bombarduju Ukrajinu narednih 5 godina ako hoće. Dok vojnička čizma nestane tamo gde je mesto, tu od dobijenog rata nema ništa. Posebno u takvom obliku rata kakav se tamo vodi. Ukrajina jednostavno mora da bude eliminisana kao nekakav saveznik, satelit, vazal Zapada i placdarm prema Moskvi. Kako vidite uticaj NATO lobista u Srbiji i ovih građanskih ekstremista koji su pričali do pre samo mesec dana da Rusija više nema oružje, nema tenkove, nema precizne rakete i sl. Kako vidite uopšte sve te priče da su oni ostali bez toga i onda se desi ovako nešto? Ma, slušajte, uvijek u ratu, u lovu i na pecanju se najviše laže. I ima još jedno, kad se jure žena, eto, tad se najviše laže. Ajde se našalimo malo. Naravno da će svaka strana pričati ono što je njoj zimilo, da tako kažemo po rečniku Čika Jove Zmaja, i da će naravno
propagirati nešto što veze sa razumom nema. Mi vrlo dobro znamo kakvi su kopneni potencijali Rusije, potencijali ruske kopnene vojske, oni su veliki. Takođe, ruski industrijski, vojno-industrijski potencijal je jako veliki. Tako da... To im je najbolje u istoriji. Pa, suštinski, da. Tako da, ti takozvani lobisti, a ja ću ih radije nazvati pravim imenom, plaćenici, oni će naravno govoriti ono što im njihov gospodar na daljinski upravljač daje kao nalog da govore, mogu da zluraduju, mogu da zavaravaju javnost, ali suština je apsolutno sasvim drugačija. I budite uvereni, i ovo Rusija sada što radi, što je u ovakvoj, da kažem, vazdušnoj ofanzivi, i to nije možda ni deseti deo onog potencijala koji Rusija ima, pa ga ne angažuje. Što je za mene neshvatljivo, neshvatljivo. Ja sam malo prepričao o bokseru koji udara u glavu, a ne šutira u cevanici. Tako da oni mogu da zluraduju koliko god hoće, na njih se ne treba obazirati, kao što naravno se ne treba mnogo obazirati na to što Zelenski priča. Mi znamo ko je on, on je glasnogovornik Zapada i to je čovek koji čak nije ni pripadnik naroda čiji je predsednik, što je opet jedna specifična vrsta paradoksa. Pitanje je koliko taj čovek ima ikakve kompetencije, on je po zanimanju pajac, televizijski pajac, a i pitanje je koliko je zapravo i on deo tog korpusa plaćenika Zapada, kojih ima mnoštvo svuda, oni su infiltrirani čak i u Rusiji. U Rusiji postoji ta takozvana peta kolona koja se prilično ućutala. Međutim, ruska peta kolona s one strane granice je prilično aktivna. Pre dva meseca u Pragu održali su čak jednu konferenciju, navodno kao opozicionari u egzilu, ruski opozicionari u egzilu i predstavnici ruskih nevladinih organizacija koje je navodno Putin proterao iz Rusije. Oni su se sastali na jednoj jako interesantnoj konferenciji gde su im kao gosti bili i diplomate zemalja NATO-a, naravno i Amerike. I o čemu su razgovarali, šta im je bila tema? Tema je kako da se Rusija demokratizuje i pocepa na 19 država i državica. Zašto? Mi smo slično doživjeli, pa imamo iskustvo. Naravno. Ajmo da vidimo sada jednu drugu stvar, to su posledice specijalne vojne operacije. NATO je otvoreno stao iza Ukrajine, Evropska unija je stala iza Ukrajine. Mislim, to je, ajde kažemo, kao civilno krilo NATO pakta u svemu ome. Prekinut je Severni tok 1, Severni tok 2 nikada nije... Ni pušten. Kao što je, ako se dobro sećam, Darko Trifunović pričao da nikad neće biti pušten, onda je on otvoren. To su Amerikanci tvrdili. Tvrdili su i oni, nikad neće. Ja sam bio tada ubeđen, međutim, ispostavilo se da je gospodin Trifunović to bio u pravu. Da neće biti pušten. Amerikanci su rekli u Severnom toku 2 ostaće samo vazduh. Kako vidite posledice ovoga po pre svega Evropu, pa ćemo doći do naših prostora. Evo, po Evropu, od kada su krenule sankcije Rusiji, Rusija, koliko vidimo, nema nekih problema zbog tih sankcija, nema neku luksuznu robu iz Evrope, ali sve drugo im funkcioniše normalno. S druge strane, u Evropi koja je uvela te sankcije, nastao je haos, poskupljenja, inflacija, otpuštanje, zatvaranje, pa sad ide i zima, nemaju grejanje. Kako vam to izgleda? Evo ovako, ajde prvo da sagledamo kako to što se Evrope tiče izgleda. Nije stvar samo u tome što neće imati grejanje zemlje Evrope, posebno velike industrijske zemlje kao što je Engleska, pa Engleska naravno nije član Evropske unije, nisam slučajno spomenuo Englesku, ono podsvest radi svoje, mislio sam na Nemačku prevashodno, ali i Engleska koja je izvan Evropske unije, nema veze, oni su korpus tih zemalja koje su nastrojene protiv Rusije i koje su energetski vezane za Rusiju. Pogledajte, Nemačka je energetski zavisna od ruskog gasa negde oko 15%. A verovali ili ne, Engleska je zavisna 40%. Pa Nemačka će svakako moći lakše da nađe substitut nego Engleska. U Engleskoj se već događa i pad funte, veliki, ozbiljan pad funte, a što se Nemačke tiče, nemački veliki giganti su već počeli da se zatvaraju. BASF je pred bankrotom, upravo zbog preskupih energenata. Tu sad nije ni pitanje da li će Rusija isporučivati ili ne. Tu je pitanje i same cene. Evo, Rusi su rešili da nastave sa isporukom energenata ako se dogovore, da nije problem. Pa onda pogledajte, najnoviji podaci govore kako je ukupan uvoz Evropske unije samo u kratkom proteklom periodu, nekih mesec, mesec i po dana, porastao skoro 25%. Jednostavno ne mogu da funkcionišu bez Rusije, a
posebno što se energetskog sektora tiče. Dakle, šta sam hteo da kažem, nije u pitanju samo gas kao energent kojim se greju. Ajde, nek ono, pritrpe malo i hladnoću, to nije problem. Problem je što će ogromni industrijski giganti postati pod broj jedan nerentabilni, propadati, već su neki propali, ogroman broj ljudi. Tvrdi se, recimo, samo u Italiji, po nekim procenama, da će zbog energetske krize na ulici ostati između 350 i 400 hiljada ljudi u prvom talasu. A te stvari će da se samo sve više i više pogoršavaju. Tako da čeka ih jako teška zima i znate kako je sa privrednim subjektima, tim krupnim i velikim? Njih je teško razviti, steći tržišta, probiti se na određena tržišta. A kad se uruše, izgube se tržišta. Na tržišta se jako teško vraća, to je jedno, a urušeni industrijski gigant se teško ponovo postavlja na noge. To su veliki problemi. To su veliki problemi. Kažem da je tržišni problem veliki, a ogroman broj zapadnih firmi napustio je rusko tržište, a Rusi su umeđu vremenu se postarali da nađu substitute. Koliko su mogli, nisu možda svuda. To će biti jedan od veoma bitnih problema Zapada, osvojiti ponovo rusko tržište sutra, koje će biti popunjeno nekim drugim privrednim subjektima. Ali da pogledamo sad kako je kod Rusa. Rusi naravno da trpe zbog sankcija Zapada, tu se ne treba zavaravati, ogroman broj preduzeća je napustio Rusiju i naravno shodno tome veliki broj ljudi je ostao bez posla. Međutim, Rusija je zemlja koja ima posla za svakoga, tu da se ne zavaravamo. Rusija, inače, do skoro se ove stvari nisu ovako zaoštrile, imala tek nekih 2% nezaposlenog stanovništva, što je relativno malo. Doduše, s druge strane, Rusija ima dosta onog pasivnog stanovništva koje ne radi, ali da ne ulazimo sad u to. Ja govorim o radno aktivnom stanovništvu, gde je samo 2% nezaposlenih. Priznaćete da to nije mnogo visok procenat. To nije strašno. Sve ono, kažem, do nekih 7, 8, pa i 10% je nekako podnošljivo. A Rusija ima nizak broj nezaposlenosti. Nizak stepen nezaposlenosti. Šta je poenta onoga što govorim? Rusija dalje. Ima, naravno, resurse u sferi prehrane. Rusija ne može biti gladna, što je prevashodno u kriznim trenucima. Rusija ima ogromnu proizvodnju žitarica. Ona je na prvom mestu po izvozu žitarica. Ima veliku produkciju jestivog ulja i mlečnih proizvoda poprilično. Zatim, cela ova situacija učinit će to da Rusija smanji svoj trgovinski deficit ili u Rusiji je veoma jak, prosto u sumanu to je jak, jači nego čak i kod nas uvoznički lobi, gde je Rusija pre ovih sankcija uvozila i šta treba i šta ne treba, tako da će možda malo staviti prst na čelo i razmisliti da li će kupovati i što treba i što ne treba prevashodno sa Zapada. Druga stvar je, naravno, najveće oružje svih oružja, to je energetika. U Rusiji se ne osjeća nikakav problem, nikakva energetska kriza. Razume se zašto, dokle god oni imaju Jamal, Jakutiju, njima sa te strane ne može niko ništa. Ali bukvalno mogu samo da ih gledaju i da im zavide. Ništa. Naravno da Rusija ima štete od sankcija Zapada, ali ona njih nadomesti onim visokim cenama koje sada energenti imaju na tržištu. Ja mislim da Evropa neće moći da se suviše inati, a i ne inati se baš preko mere, nego preko volje, i da je prinuđena da plaća te enormno visoke cene energenata koje idu praktično, zapravo zarada od njih ide u ruski budžet. I treba jednu stvar takođe reći, koja nije beznačajna, ruski budžet je veoma uravnotežen, to treba naglasiti, evo recimo u odnosu na naš budžet koji je katastrofalan, gde naša država u fiskalnu godinu i budžetsku godinu ulazi sa ogromnim deficitima, prenesenim iz prethodne godine. Kod Rusa je to uglavnom uravnoteženo, uglavnom su prihodi i rashodi budžeta tu negde u ekvilibrijumu, i to je još jedna od ruskih prednosti, to jest hoću reći da su njima državne finansije prilično uravnotežene i sa time za sada nemaju problem. Koliko god da su izgubili to zapadno poslovanje na svojoj teritoriji, njima se u budžetu to nije preterano osetilo, opet kažem, zahvaljujući visokim cenama energenata. Tako da neke stvari koje Rusima ne idu na ruku, sa druge strane im idu na ruku i tu je nađeno uravnoteženje. Sa druge strane još, Rusija je napravila ogroman, zahvaljujući tim sankcijama, ogroman prodor na istok.
Napravila je dodatne kapacitete za izvoz u Kinu gasa za početak, ali ogromne aranžmane napravila je, dobre aranžmane napravila je sa Indijom. Znači, razvija se situacija i u tom pravcu, ali i sa nekim zemljama koje nisu toliko značajne kao Kina i Indija, recimo Bangladeš. Zašto je Bangladeš značajan? Reći će neko, pa šta je Bangladeš, pobogu znam, poznati su nam po gladi. Izvinite, Bangladeš je zemlja koja ima 180 miliona stanovnika. Znači, ima više stanovnika nego Rusija. I gladna je energenata. Oni su imali problem nedavno upravo sa tim uvozom, imali su neke ugovore, a isporučioci nisu hteli da im isporuče ugovoreno, zato što su na tržištu imali spot cene koje su znatno bile više. Bangladeš je došao u energetsku krizu, tamo su već počele ove nestašice struje, zapravo ne nestašice, nego isključenje. Bangladeš je takođe za Rusiju bitan, koliko god to nekome zvuči besmisleno. Ne, nije. Svi su se fokusirali na Kinu. Nije Kina jedini kupac ruskih energenata na istoku, nije. Evo kažem, tu se priključuje Indija, koja je veoma značajna. Šta, niste pomenuli, to je ova vest koja je danas, pa i razumljivo je od danas, to je da će ići novi gasovod preko Turske i Bugarske za Srbiju, ruski. Kako vi to vidite, to je najava, da li će tu onda Erdogan pritiskati dalje i muslimane na Balkanu da se okrenu ka Rusiji, zato što je Turska nelojalni saveznik uvek i bila. Za razliku od Bugarske. Ovoga puta se pokazala da ipak više stala uz Rusiju, iako je deo, i dalje je ona formalno deo NATO pakta, ali po mnogo čemu je više stala uz Rusiju nego uz NATO. Sa Turskom postoji jedan, pod navodnicima, problem, koji se podudara sa istim takvim problemom koji se zove Kina. Kina i Turska nisu praktično ničiji saveznik. Turska jeste formalno saveznik unutar NATO pakta, ali očigledno da više razmišlja o svom interesu. I što se Rusije tiče, ona se okreće kako vetar duva. Prosto postoji neki ambivalentan odnos između Turske i Rusije. Tu postoji, naravno, određeno geopolitičko, geostrateško suparništvo, a sa druge strane, te dve zemlje jako dobro ekonomski sarađuju, po više različitih osnova. Recimo, Turcima su najdraži, najbrojniji i najkorisniji turistički gosti upravo Rusi, na primjer. S druge strane, Turska jako, jako zavisi od ruskih energenata i, kažem, koliko god ona bila saveznik NATO pakta, ono je ono što ste malo pre rekli, ne sasvim lojalan saveznik i više gleda svoj sopstveni interes. Ali, kažem, ona, to ne znači da je ona i nekakav prijatelj ili saveznik ili neko naklonjen Rusiji. Turska je nepouzdana. Potpuno nepouzdana. Sa druge strane, spomenuli ste Bugare, koji su do krajnje mere odani, politički odani. Ja neću reći kakav je narod, ja znam da narod voli Ruse, da su oni možda čak i veći rusofili nego Srbi, ali to vi nećete čuti nigde osim u kafani. Njihova politika će se pokazati sasvim drugačije, je li tako? Kako se pokazivala? U doba Južnog toka, šta su uradili? Jesu li sabotirali Južni tok? Jesu. A šta mislite, da to ide iz bugarske glave? Pa naravno da ne. Oni su marioneta na daljinski upravljač, na džojstik. Znači, rade ono što im Vašington kaže. Pravili su probleme oko Turskog toka. Pravit će probleme ponovo. Ali pogledajte, i jedan i drugi i treći put su morali da se počešu po zatiljku i da na kraju popuste i da urade onako kako to mora. To jest da puste da krv privrede, kako ja to nazivam, energente, da krv privrede teče. Hteo, ne hteo, pre ili kasnije Bugarin mora da popusti. Mora. Jednostavno, hteo ili ne hteo. Oni su bili, ne bili, oni su stopostotno zavisni od ruskog gasa, busali su se u prsa kako će da nađu substitut u Azerbejdžanu, u Kataru, ne znam gde. I šta je bilo od toga? Jedno veliko ništa. Jedno veliko ništa. Dobro, to je kao na buku, kao i mnogi projekti, kao i ono, Trump će nam poslati 8 milijardi samo da potpiše Vašingtonski sporazum. Mi smo, ako se neko naslušao tih obećanja i gluposti sa Zapada, to smo mi ovde. To smo mi, naravno. Sada, izlazak Rusije na Dunav. Mnogo je ljudi u Srbiji pričalo o tome da to znatno menja sve ukoliko ruska vojska izađe na Dunav. To je kroz istoriju je bilo tako što se tiče naroda na Balkanu više puta. Hvaljujući tome smo se poprilično oslobodili i od Turaka. 1878. posle pada Pravne. Kako vama to izgleda? Da li će se bilo šta u ovom slučaju promeniti? Da li će oni koristiti Dunav i taj plovni tok da snabdevaju zemlje
poput nas, mi nismo im uveli sankcije, Dunav je međunarodna reka, tako da praktično tu bismo imali direktnu vezu kopnenim putem. Druga kopnena veza mogla bi da bude ukoliko izađu u zapadnu Ukrajinu preko Mađarske i Rumunije. Pogotovo preko Mađarske koja se pokazala kao više lojalna Rusiji nego NATO u Evropskoj uniji, koliko vidimo. Bez obzira, uveli su im sankcije koje ne poštuju. Koje ne poštuju, da. Pa ja to ne bih nazvao lojalnošću. Ja više to smatram kao gledanjem sopstvenog interesa, što je sasvim u redu. Geopolitičkim odnosima, u trgovinskim odnosima, u kojim god hoćete odnosima, normalno je da se gleda sopstveni interes, ništa čudno, baš naprotiv prirodno. Tako da ne mislim da je Mađarska lojalna Rusiji, nego ona lojalna svom interesu i ona vidi šta je njen interes i neće da se svađa s kim se ne treba svađati, kao Bugari, kažem, šta rade Bugari, testerišu granu na kojoj sede. I opet na kraju bude po Ruskom, opet na kraju po Ruskom bude. Kako god oni da se nameste i šta god da im njihov sizeren hegemon, kako god da ga nazovem iz Vašingtona, nameće, opet na kraju bude onako kako Rusi hoće. Što se nas samih tiče, mislim da u principu ruski prodor ka Besarabiji, za koji se čudim da još se nije dogodio, da Rusi ništa oko Odese nisu uradili, a druga strana se poprilično oko Odese utvrdila. Ja sam mislio u samom inicijalnom delu rata, u samoj inicijalnoj fazi rata, da će Crnomorska flota izvršiti desant na Odesu, da će zauzeti već prvih mesec dana rata. To se nije desilo, meni zapanjujuće. Očekivao sam klin, kopneni klin prema Transnistriji, to je Pridnjestrovlju, da se kopneno poveže Pridnjestrovlje, koje se onako, da kažem, herojski već jako dugo drži tamo kao ostrvo jedno, gde postoji jedan veliki garnizon od 6000 ruskih vojnika i dalje, koji je pasivan. Ja sam očekivao da i neće biti pasivan u ovom sukobu, a možda im je u ovom trenutku i bolje da budu pasivni, jer se stvari na frontu baš ne odvijaju onako dinamično kako bih ja to voleo. Eto, neka nekritički rusofili shvate da ja želim rusku pobedu. Želim, ali da ona bude brza i dinamična. A to se za sad ne dešava. Taj ruski prodor ka Besarabiji, tamo dole Budžaku i naravno, jedan deo se zove Budžak, interesantno. Na turskom znači ugao, ništa, ćošak. Ka delti Dunava, suštinski bi možda više bio, da kažem, nekakav oblik moralne pobede ruski, da podigne moral. A u faktičkom smislu, to nama ne bi Bog zna šta značilo. Jer ukoliko bi se uspostavio mir, normalni trgovinski odnosi kakvi su bili pre nego što je rat počeo, a Bože daj, a naravno to ne mora biti, mi bismo mogli sa Rusima da sarađujemo kako smo i do sada. Nama to što je Rusija poprilično daleko nije smetalo uopšte da, recimo, naš ugovor sa Rusijom o slobodnoj trgovini, zapravo ne o slobodnoj, nego o povlašćenoj trgovini, da ga koristimo, mi ga nismo koristili. Zašto ga nismo koristili? Pa zato što ne možemo od terora Evropske unije. Mi nismo član Evropske unije, ali moramo da poštujemo njihove propise. Ne smemo da imamo trgovinske barijere, zapravo ove carinske barijere prema njima i sebe sami upropaštavamo. Nas upropasti uvoz iz Evropske unije, uništi nas, a ne koristimo ugovor o preferencijalnoj trgovini sa Rusijom, što je paradoks. To je dokaz da smo mi okupirana zemlja. To je najbolji dokaz. Znate li koliko je trgovinski... Ako bi Rusija tu izašla na Budžak, i to onda bi nam bila otprilike udaljena koliko je Italija. Možda bi u tom slučaju bili više zainteresovani kako su oni tu na 4-5 sati od nas. Da, ona bi bila čak i u povoljnijem položaju nego Italija. Čak i u povoljnijem položaju, po meni. Da. U principu da. Ali, kažem, nama ni ranije dok je mir bio, niko, pod navodnicima, niko nije branio. Branio nam je da sa Rusima ostvarimo ovo ili ono. Dokle god smo mi, to je šta je poenta onoga što hoću reći, dokle god smo mi neslobodna zemlja, zemlja bez suvereniteta, gde je naš suverenitet ograničen odnosom sa Evropskom unijom, koja pak opet neka meta državna tvorevina pod uticajem svetskog hegemona, dakle, to je proksi svetskog hegemona. Mi smo proksi od proksi, da se tako izrazim. Mi jednostavno nećemo moći sa Rusijom da ostvarimo pun kapacitet saradnje zbog toga što jednostavno u našoj zemlji postoji struktura vlasti koja je odana toj meta tvorevini čiji mi član nismo.
ali poštujemo njihove propise, kao što sam malo pre rekao. Poštujemo njihove propise o uvozu i izvozu. Evo sad sam malo pre zaustio da vam kažem, znate li samo koliko je u prva dva kvartala ove godine iznosio deficit našeg trgovinskog bilansa? 6 milijardi dolara. 6 milijardi, znači to će biti 12, možda i više do kraja godine. A što mislite zašto? Pa zato što živimo pod trgovinskim terorom Evropske unije. Zato. Zato. Dakle, dolazak Rusije na deltu Dunava za nas će biti značajan samo ukoliko se oslobodimo ovog terora koji imamo. Ako prestanemo da budemo zemlja bez suvereniteta. Dokle god se mi ne izborimo sami za svoj suverenitet, džaba nama Rusi mogu da nam budu i na granici fizički, opet to ne znači ništa. To i dalje ne znači ništa. Mi moramo da budemo slobodna zemlja. Zemlja koja slobodno funkcioniše. Ili bar da se trgnemo kao što su se trgnuli Mađari. Mađari se ne daju. Oni jesu deo te metadržavne tvorevine, ali oni ne dopuštaju baš apsolutno da im ta metadržavna tvorevina gazi nacionalnu državu. Barem to. Makar deo suvereniteta. Makar deo. Uvođenje viza u narednih mesec dana, po neznaničnim informacijama, Aleksandar Vučić biće otkazani svi letovi za Moskvu i biće uvedene vize ruskim državljanima. Pretpostavljam da će biti obrnuto, da će biti odgovori sa njihove strane. Kakve ćemo imati posledice ukoliko on to zaista uradi? Kakve će imati posledice stanovnici Srbije, pa i građani Beograda, pa i ostatka Srbije, jer dosta Rusa sada dolazi, kupuju stanove, kuće, imanja, rentiraju nekretnine, cene su porasle, dosta njih, uglavnom ti Rusi koji su došli ovde u Srbiju, pa i Ukrajinci isto došli su sa velikim parama, koliko je... Nisam sada, nemam nikakvu evidenciju, ovo što golim oko može da se vidi. Ali se vidi, da. Da je očigledno da su u pitanju ljudi koji imaju stotine hiljada evra. Kakve ćemo imati posljedice ukoliko on to zaista uradi? Odgovor na vaše pitanje biće, šta ja osjećam? Osjećam strah i nadu. Kako osjećam strah i nadu? Pošto će očigledno taj pritisak biti toliko jak da će establishment u Srbiji morati da povuče taj potez, dve stvari mogu da se dese. Jedna stvar, to je ona moja nada, a to je da će Rusi to shvatiti, da je politički pritisak koji je nemoguće bilo izbeći i da će na to gledati blagonaklono... Zašto mislite da je politički? Pa politički je, kakav je... Ne mislite da je lično da idu da ga ucenjuju na afere njegove Jovanjica, Velja, Nevolja, odrubljene glave? Ma slušajte, oni su ga napravili, oni s njim rade šta hoće. A ukoliko njega ne bi bilo, to bi bio neki drugi. U pitanju su politički odnosi i to što on ima neke lične probleme, to je samo naravno dobro i jako oružje u rukama onih koji ga kontrolišu. Ali ako ne bi bio on, bio bi neko drugi. I stvar bi bila identična, scenarija bi bio identičan. Znači, pritisak je na srpsku državu, a sad to što se taj pritisak preliva na njega lično, o tome ja ne bih voleo ni da govorim. Znači, što je on rekao da nema ništa lično i to, pa mi zato sumnjim. Pa, verovatno ima nešto lično, jer ne zaboravite kada neko nekoga postavi na određeno mesto, pre toga mu napravi tamo neke tejpove kojima mu mlatara i kaže nemoj da ti ja, pa tri tačkice. Ali, ajde da se ne bavimo time, nego suštinom. Suština je politički pritisak na našu zemlju, koja je ostala kao nekakvo ostrvo, koje je među... Mi i Bosna. Pa, ali dobro, ja Bosnu ne smatram na neki način državom, to je provizorijum po meni. To zaista ne gledam... kao nekakvu državu, to je provizorija. Da, mislim, na ovom prostoru mi, Bosna, Mađari i Turci koji ne poštuju te sankcije, mi nismo ni zvanično uveli ni Bosnu. E, ja kažem, mi smo tu sad ostrvo koje se zvanično se opire, sad pitanje koliko će dugo još moći da se tome opire, a opire se samo iz jednog razloga, zato što naš narod ima takav stav prema Rusima koji je opšte poznat, ili tako, koji je jako pozitivan, jedan od najpozitivnijih na svetu, da kažem, uz Bugare. Bugari su isto veliki rusofili, tu nema spora, ali se njihova vlada ponaša drugačije. Vlast se ponaša drugačije, marionetski, totalno. Ovde je očigledno naša vlast ne sme to tek tako lako kao Bugari da radi. Verovatno ima razloga za strah. Verovatno ima neki razlog za strah, ja pretpostavljam koji. E sad da se vratim na ono što je suština, strah i nada. Nadam se da će Rusi na to reagovati relativno blagonaklono i da neće povući određene poteze. Međutim, gledajući Ruse kako su se prilično u poslednje vreme razgoropadili, vrlo je moguće da povuku, e sad je to onaj moj strah, zapravo on je više košmarni san nego strah,
u dva ili tri poteza Rusi bi našu državu u ekonomskom smislu mogli da razore. Ali u najbukvalnijem smislu da razore. Evo, daću vam samo primjer gasa. Naša država je zavisna od ruskog gasa 100%. 100% je zavisna. Mi smo imali do nedavno, do poslednjeg ugovora sa ruskim Gazpromom, imali smo cenu gasa od $270, koja je bila prilično privilegovana cena u odnosu na drugi. Pogledajte šta je bilo u Moldaviji. Moldavija je isto imala za vreme Dodona $270 cenu gasa. Onog momenta kad je došla američka marioneta Maja Sandu na vlast, Rusi su istog časa povukli drastičan potez. Podigli su cenu nafte na $600. Gas. Izvinjam se, da, hvala vam, gasa, lapsus. Podigli su na $600. Znači, idu ono u roku od odmah, kazna je stigla. Pa dobro, to je njihovo. Naravno, naravno. E sad, pogledajte ovako. Novim ugovorom Srbija je dobila opet kao neku, da je nazovem pod navodnicima, bratsku cenu od $400. Ta cena od $400 još nije ni stigla na primjeru. Naša firma za distribuciju gasa je podigla cenu gasa za 9% i jako koristi gas po onoj staroj ceni od 270. Pogledajte vi sada, a kada bude došao do pojava krajnjih potrošača gas na naplatu od $400, koliko će skočiti cena gasa u Srbiji? A to je još bez ikakvih ruskih intervencija u smislu nekako neprijateljstva. Rusi samo mogu da lupe šakom u astali da kažu, e, braćo, Srbi, od sada idete na futurese. Srećan put na futurese. Pravac berza. Pa ćete da kupujete između 2 i 3.000 dolara, pa izvolite. Izvolite vi i vaše sankcije. Šta mislite, šta će onda da bude? Šta onda? Ne treba ništa više. To je dovoljno. To je dovoljno. Rusija takođe može da postavi odmah carinsku barijeru na uvoz srpske robe, što bi neke naše proizvođače ovde bukvalno u crno zavilo. Dosta naše poljoprivrede prilično zavisi od izvoza u Rusiju. To može u jednom danu bukvalno da krahira, da Rusija podignu zid prema nama. I naveo sam vam samo te dve stvari. Ne treba vam više dalje. Ne treba vam dalje. A šta će biti sa ruskim firmama? Ruske firme pune samo Srbija, gas i NIS, to je šestina budžeta. Šta će biti sa ljudima koji su u javnom sektoru zaposleni? Od čega će oni dobijati plate? 600.000, 620.000 ljudi u javnom sektoru. Od čega će oni dobijati plate ako Rusi zatvore firme? Ja vam upravo kažem, takav jedan kontrapotez Rusije može dovesti stanje države Srbije, državnih finansija u stanje bankrota. U stanje bankrota. I ne samo državu, nego pojedince. Pojedinci će biti u situaciji da neće moći krajnje cene da plaćaju. Tako nešto, znači povećanje cena gasa na našem tržištu, kao lokomotiva povuklo bi masu drugih zavisnih cena za sobom. Nastao bi opšti haos na srpskom tržištu. Ono što bi najgore bilo, poslednji u lancu plaćanja, da ga tako nazovem, to je krajnji potrošač, ne bi više imao mogućnosti da servisira svoje obaveze prema i državi, i prema isporučiocima energenata, i naravno čak ne bi bio u prilici ni te cene koje bi otišle suviše naviše da plaća od ovih ovakvih plata kakve su u Srbiji, koje stagniraju, koje stoje, a cene pogledajte i sami, ja ne moram da vam pričam ništa. Govori se kao, znate, ono je eufemistički, kao inflacija u Srbiji je dvocifrena 11-12%, molim, idite pogledajte kolike su cene na malo, ili ti ove potrošačke cene, koliko su u jednom mesecu skočile? Je li to 10-12%? Vrlo dobro znate, vi niste ekonomista, a ne treba niko da vam to objašnjava, da je to mnogo više od 12%, zvaničnik, 11-12. Šta da pričamo? I ako bi se desio takav jedan ogroman ekonomski udar na našu zemlju, kao što bi bilo uvođenje spot cena gasa od strane Rusije, šta mislite šta bi onda bilo? Koji bi to domino efekat bio? I šta bi naš čovek, da kažem, ovaj poslednji u lancu plaćanja, morao da radi tada. Kad više ne može da servisira dugove, zapravo obaveze, a znate i sami kako to danas izgleda sa našim poveriocima, onog časa kad im ne platiš jedan, dva, tri računa, oni odmah šalju koga? Svoje zlikovce i izvršitelje. Možete da zamislite kako bi sutrašnji dan onda izgledao. I to, ovo sve što govorim kao da farbam roze bojom. Stvar bi mogla da bude mnogo, mnogo gora od ovoga što sam ovako eksplikovao. Mnogo gore. To je jedan deo. Drugi deo je, mi imamo jeftinu naftu, 30% imamo jeftiniju naftu nego ostale zemlje, pogotovo ove članice Evropske unije.
da li je nama veći interes, mislim, znam da ovo pitanje zvuči glupo, i to znamo svi dobro da izračunamo šta je nama interes, ali evo u medijima se sve češće pominju te sankcije, čak jedan akademik je predložio da treba zimi da se smrzavamo, da bi podržali evropske vrednosti. Ja čuo ne, zaista se desilo, gledao sam svojim očima. Nisam ja mogao da verujem, ali sam video. Mi imamo sada tu jeftino gorivo, međutim, krajnji potrošač na kraju plaća skupo. Čak mnogo skuplje nego da sipa u Mađarsku ili negdje drugo. Kako vi to vidite na Rusiji svake godine, ne znam, nešto je iznos, valjda oko 2 milijarde evra nam dotira kroz tu jeftinu cenu goriva, a kod nas opet običan narod od toga ne vidi ništa. Kako vi to vidite da mi računamo cenu, kad obračunavaju te akcize i poreze, po ceni iračkog goriva, to jest američkog, realno. Da, da, američkog, to je 30%, naravno američkog. Koje je 30%, pa ko zauzme i ko opljačka njegovo, koje je 30% skuplje. Apsolutno. Pitanje vam je na mestu, s tim što treba imati u vidu da mi uvozimo tek nešto oko 16% nafte iz Rusije, što nije baš prilično, većina nafte nam dolazi iz Iraka. Može, naravno, naravno da može. Ali je i to značajno. Koja je logika da uvozimo skuplju, a ne jeftiniju? Nema logike. Slušajte, vi kada iznad glave imate hegemona, logika ne postoji. Tu postoji logika hegemona, a ne naša. Opet se vraćamo na pitanje suvereniteta. Ko te pita? Ko te pita? Nisi suveren. Radi šta ti se kaže. Još je, znate kako, i ovo što su nam dozvolili, te saradnje sa Rusijom, još je to i dobro. A vidite da nas ono sve više i više sabijaju u ćošak. Upravo zbog toga što nemamo suverenitet. Naravno da bi moglo više. E sad, šta je tu problem vezano za vaše pitanje, da ne odem sad neku dalje od njega, ne želim. Pitanje svih pitanja je pitanje akciza koje ste spomenuli. Akcize su nenormalno visoke, vi od cene goriva otprilike negde plaćate stotinak dinara državi. Što je sumanuto. Što je prosto sumanuto. Da li možete da zamislite samo toliko akcizno opterećenje koliko opterećuje privredu? Ajde što poslednjeg kupca, nas kao građane koji se vozimo u automobilima, opterećuje, da, a šta mislite koliko to privredu opterećuje? Koliko bi bila privreda rasterećena kada bi akcize recimo bile 50% niže? Ja sam inače na tom stanovištu da država mora da reši problem svojih rashoda, da smanji rashode, kako bi shodno tome smanjila akcize, pa čak i smanjila porez sa 20%. Ali on se onda hvali BDP-om velikim. Slušajte, dajte meni da vam bude ministar financija, ja ću vam napraviti da Srbija ima BDP kao Amerika. BDP se šteluje. To je stvar politike. Vi možete u strukturu BDP-a da ne izmišljate sve i svašta i da ga nazovete ovakvim ili onakvim. Hajde recite vi meni, gospodine Stefanoviću, jel vi verujete da Srbija ima BDP preko 60 milijardi dolara? Ja lično ne verujem. A to ne veruju ni deca u obdaništu. A znate zašto se prezentuje toliko veliki BDP? Zato što su međunarodne političko-finansijske strukture, ja ih namerno zovem političko-finansijske, a ne finansijske, mislim na Međunarodni monetarni fond, Centralnu banku i sve ostale tamo, još one druge koje su manje značajne od te dve političko-finansijske svetske institucije, svetske pod navodnicima, to su zapravo institucije bankarske za kulise. Oni su izmislili da određena zemlja može da se zaduži procentualno ono negde do 65% BDP-a. I šta vi radite? Vi veštački podižete BDP, lažno ga predstavljate kao recimo 60 milijardi, i onda vam vaši zvaničnici kažu, mi imamo dug od 55% BDP-a. Znači, daleko smo još od onih 65% koliko je ograničeno. I šta se onda dešava? Uzimaju nove i nove dugove. Zadužuju se novo i novo. A niko neće otvoreno da vam kaže koliki je realni dug. Koliko je realni javni dug. Bez znači dugovanja javnih preduzeća, bez dugovanja banaka. Oni trenutno preko 32 milijarde dolara. Pogledajte koliki je faktički dug i koliko se vlast od kad je došla do sada zadužila. Da li je udvostručila taj javni dug? I više nego udvostručila. Zamislite vi, evo ja sam to nedavno javno govorio, do nedavno sam na jednom fakultetu predavao predmet koji se zove nacionalna ekonomija i tiče se upravo ovih stvari o kojima govorim. Ja sam koristio udžbenik jednog svog kolege, nije bitno koji je kolega u pitanju, taj je kolega u lekciji, to je nastavnoj jedinici o budžetu, naveo ovakvu rečenicu. Značajna stavka punjenja državnog budžeta, to je punjenja državne kase, to je trezora, predstavljaju inostrani dugovi. Zamislite kad vam profesor ekonomije to stavi, da je stavka punjenja budžeta.
takvog čovjeka treba obesiti. A zamislite, znači vi imate unutar tih ekonomskih teoretičara one koji otvoreno zastupaju da je to metod punjenja budžeta. Znači zaduživanje metod punjenja budžeta. Shvatate li vi? Pa ministar financija izjavio bolje što smo uzeli kredit, da nismo uzeli kredit, morali bi da se zadužimo. Odlično. Gde je dalje? Strašno. Ali ne zaboravite, nije on prvi koji je to rekao. Sećate li se onog genija Lazara, kog je isto naš gospodin predsednik predstavio kao nekog velikog? Onoga što su pričali došli iz SAD-a, da je tamo studirao. Taj, veliki genije, da. Taj je istu tu rečenicu, sličnu, samo ono parafraziranu, izgovorio. Istu takvu. Dok se Sreten Karić na proslavi nije rekao da je kod njega završio fakultet. Ili kako, da ne komentariš. Do tada, posle toga su ga sklonili. Vrlo brzo. Kako vidite to da ovde u Srbiji, evo, svi pričaju o tome, o uvođenju sankcija, o vizama, uvođenju viza, ukinuti letovi, do sada je Srbija svaki put zabila nož u leđa Rusiji glasanjem Ujedinjenim nacijama, osudili smo specijalnu vojnu operaciju zvanično kao država, nije ni jedna parlamentarna stranka koja je bila pozvana, ni DSS, ni Zavetnici, ni koja još Dveri, niko nije otišao da bude posmatrač u Rusiji, iako su bili pozvani. Nekada su te stranke davali spiskove dobrovoljaca. Čak su Zavetnici imali Počuču, koji je bio dobrovoljac u Ukrajini, imali na svojoj listi. Na prethodnim izborima sad se svi prave ludi što se toga tiče. Kako vama sve to izgleda, da smo mi tamo gde su međunarodne institucije, tamo gde je bitno, svaki put bili na strani NATO-a, ali bukvalno svaki, nismo bili čak nikad ni uzdržani. Tako je. A s druge strane, ovde se priča o tome, pa neće on uvesti sankcije, neće vize, neće ovo, neće on. Kako vama sva ta šizofrenija izgleda i šta će biti sa građanima uopšte Srbije ukoliko se desi da nemamo više subvencionisano gorivo, da nemamo više subvencionisane cene gasa, prevodu kasnije ni struju? Šta će se dogoditi ovde? Evo kako ću da definišem to što ste vi nazvali šizofrenijom. Ja ću to pre nazvati političkim licemerjem nego šizofrenijom. Jer da bi šizofrenija postojala, taj neko ko radi treba da bude poremećen, je li tako, mentalno poremećen. Međutim, to nije plod mentalne poremećenosti nego političkog licemerja. Zašto se to radi? Naravno, u tim međunarodnim institucijama ti potezi moraju da se pod pritiskom sprovedu. To je ta glasanje tamo šta se radi, a onda se to za ovdašnju javnost zapreće nekakvim pepelom i peskom da se to ne vidi. To do običnog čoveka takve informacije skoro i da ne dođu. I vi kada dođete do takve informacije, obično dođete na neki način posredno ili kroz neke poluslobodne medije i tako. A vi nikad nećete to na drugom dnevniku RTS-a čuti kao udarno mesto da je delegacija Srbije, ne znam, Ujedinjenim nacijama glasala tako i tako protiv Rusije. To nećete čuti nikada. Znači da je to političko licemerje. A sa druge strane, ovo što dolazi do naroda je oblik populizma. Kao što smo danas već rekli, naš narod je naklonjen Rusiji potpuno i opravdano i razumno. To je nama jako blizak, krvno blizak narod. Potpuno je normalno. Naše osjećanje prema Rusima su prirodna. Sve suprotno bi bilo neprirodno. Ludo. Bilo bi ludo. I to naravno, ja neću reći vlast, nego vlastodržci, to je administracija okupaciona, ona to zna i neće da narod razgnevi. Zašto s punim pravom rade tako? Sećate li se i juna pretprošle godine kada su pokušali da nas zatvaraju u škatule kako se spontano narod okupio na ulici par desetina hiljada ljudi? To nije bilo mnogo ljudi. Ali vlast je toliko bila uplašena da ja nikad u životu toliku policijsku brutalnost nisam video. Ja sam svašta gledao 90-ih godina, sećate se verovatno i vi, u doba Miloševića i njegovog policijskog terora. Nikad toliko policijski teror nije bio munjevit i toliko grub. Nikada. To vam sve govori. Dakle, administrativna uprava okupatora se boji gnevne reakcije ljudi. I taj gnev samo će narastati kako narastaju ekonomske tenzije u zemlji. Šta mislite, da li ljudi, da kažem, u sebi ropću zbog svega ovoga što se dešava na tržištu? Tržištu robe na malo. To ne može dugo da traje. I onda zamislite jedan takav udar koji smo malo preopisali, ruskih sankcija Srbiji, kontrasankcija. To bi bile kontrasankcije, da se ne lažemo. To bi bile kontrasankcije. Zamislite šta bi onda bilo. I naravno da oni koji su na vlasti češu se tamo i gde ih svrbi i gde ih ne svrbi i ne znaju šta će da rade. Oni su sa jedne strane pritisnuti od strane hegemona da rade to što je nama potpuno mimo interesa,
Sa druge strane, oni ne znaju kako da postupe, a da ne razgneve narod. Jer je bukvalno, kažem ono, kako kaže ona epska pesma, jer je krvca i zemlje provrela. Kako to? Mi smo pritisnuti politički, ja lično mislim da je Aleksandar Vučić pritisnut na ličnoj osnovi zbog raznoraznih afera koje su namerno sklonjene u drugi plan, zato što je on obećao sankcije Rusije, eventualno i slanje vojske na Rusiju u nekoj krajnjoj fazi, to je sledeći korak nakon sankcija. Kako to da smo mi pritisnuti politički, a nije pritisnut Milorad Dodik koji nema čak ni državu nego entitet i on ne mora da uvede, i on kaže, on neće sankcije. Kako da nije Viktor Orban, mađarski premijer, da on nije pritisnut, da nije Erdogan pritisnut. Svaka od ovih zemalja ima svoje unutrašnje probleme koje su možda i veći nego, mislim, zemalja, Republika Srpska nije država. Kako to, na primjer, da on može da se suprotstavi tome, a Aleksandar Vučić ne može. A on ima, realno mi imamo 5 do 6 puta smo jači nego što je Republika Srpska, sama Republika Srbija. Kako vama to izgleda? Zar nije to malo isto nenormalno? On može da se suprotstavi, mi ne možemo. Vidite, vrlo je verovatno to što govorite da ima veoma veliki značaj, ali eto, kažem, ja gledam nekako da se nikad ne fokusiram na te neke lične odnose i mali ne znači da su oni beznačajni. Sa druge strane, opet gledam Republiku Srpsku kao ne naročito značajan međunarodni faktor, ali gde je, što se naklonosti prema ruskom narodu tiče, narod još ostrašćeniji nego narod u Srbiji. Tamo su rusofili veći nego u Srbiji. Dobro, što su Rusi ginuli za njih. Naravno, naravno. Ja moram da vam kažem da smatram da je narod u Republici Srpskoj nacionalno osvešćeniji nego u Srbiji. Stojim na tom stanovištu. Sa druge strane, zašto hegemon, recimo, ne pritiska jače Tursku ili Mađarsku? Zato što su geopolitički značajniji i možda ne žele da im otpadnu iz njihovog, kažem, tog naizgled monolitnog sveta. Jer vi vidite šta hegemon zapravo hoće. Hoće da napravi jedan džinovski monolit protiv Rusije. I sad, naravno, neće da se poigrava sa mogućnošću da se od tog monolita nešto okruni. Kao jedna veoma, veoma moćna Turska. Turska je veoma sposobna da kaže Americi ne. Vrlo sposobna. Amerika Tursku ne može da bombarduje kao što je bombardovala Srbiju. Turska je značajno ozbiljnija zemlja od Srbije. I sa njom se mora i pažljivo i u belim rukavicama. A Mađarska je takođe veoma bitna. Ona je uklinjena između dve veoma značajne, dobro naoružane zemlje NATO pakta koje su oštro nastrojene protiv Rusije. To je pre svega Poljska, koja je sva nakostrešena kao jež, a druga je Rumunija. Sad ona je možda manje nakostrešena nego Poljska, ali se na teritoriji Rumunije nalaze ogromne, veoma značajne snage NATO pakta koje su, zna se prema kome okrenute. Između njih nalazi se uklinjena Mađarska koja je veoma bitan geopolitički faktor. Daleko bitniji faktor nego jedna Srbija. Međutim, hegemonu je Srbija bitna. Zašto? Zato što smo mi i dalje rupa na tepihu. Uz, naravno, Bosnu. Toma Nikolić izgleda na onom mitingu lepo predvideo ta rupa na tepihu u Evropskoj uniji, to ćemo biti mi. Izgleda da su te reči bile... Na neki način ne, proročke. Ne, on je imao dva puta imao proročke, to je ono, Tito je pred smrt imao problema s nogama, to je rekao mesec dana pre nego što je ubijen Zoran Đinđić, i druga proročka, pa i... To ne umesno, tako, ali ispalo je tako, i, da. Ne, naravno ne umesno. I druga proročka, ta rupa na tepihu Evropske unije, to ćemo biti mi na zlatnom tepihu. Sad se to ispostavlja kao tačno, s tim što se ta rupa sad malo proširila i na Mađarsku, Bosnu, da. Tursku... Pa je to malo veća rupa. Ne ide uvek hegemonu sve kako on zamišlja. Da. Ne ide uvek baš kako zamišljaju. Pogledajte, malo pre ste rekli o nešto, spomenuli ste tu zastrašujuću stvar da eventualno Rusija šalje vojsku na ruski front, da ga tako nazovemo. To se sad već može zvati ruskim frontom. Zamislite vi, na primjer, Nedić, koji je bio Hitlerova marioneta, da ga tako nazovem, pod Moranjem, po mom mišljenju, nije dopustio sebi, iako je Hitler insistirao da se pošalje makar jedan bataljon. Nedić nije na to pristao. Nikada. Nikada. Postali su neki dobrovoljci iz korpusa dobrovoljačkih snaga ovog Dimitrija Ljotića. Neki su se zaista borili, ali to je po ličnoj inicijativi. To nije bilo po odluci vlade Milana. To je možda pojedinačni slučaj. Pojedinačni slučaj. Čak je bio jedan čovjek koji je dobio gvozdeni krst. Ali, Srbin. Ali to je nevažno. Naravno, to nama Hrvati spočitavaju kada im se kaže da je tamo njihova 369. pukovnija ratovala pod Stalingradom, pod onim Pavičićem.
Šta hoću da kažem? Pogledajte, recimo, tad se Nedić suprotstavio Hitleru i nije poslao vojsku. Znate, ko se još suprotstavio Hitleru? Pa Bugari. Bugari nisu poslali ni jednog jedinog vojnika, za razliku od Rumuna. Rumuna je pola miliona izginulo na ruskom frontu. Mađara je dosta bilo, duše manje nego Rumuna. A Bugari nisu poslali ni jednog jedinog vojnika. Ni jednog. Oni su bili tad sposobni se u jednom takvom oštrom geopolitičkom, da kažem, bokseru, kao što je bio Hitler, suprotstavi da ne pošalju ni jednog jedinog vojnika. Ne samo to, Bugari su istog momenta kad su videli Ruse na Dunavu pobacali oružje i predali se. Zapravo nisu se ni predali, nego prešli na njihovu stranu. Znate li da je u Srbiju ušlo 200.000 Rusa, a 400.000 Bugara, zajedno sa Rusima, i protutnjali kroz onu Jugoslaviju zapravo. I zato Bugari danas govore kao, a mi smo vas oslobodili. Znate, to pričaju. Kako su oni nas oslobodili? Kako će ovo izgledati po vašem mišljenju dalje? S jedne strane, industrija u Evropi, vrlo verovatno, ako se nastavi, da će se ugasiti, samim tim proizvodnje automobila, svega i svačega, luksuzne robe, Evropa možda, pored Severne Amerike, možda ima i najkvalitetniju robu, najveće standarde, to više neće postojati sa ovim cenama. Šta je mislite, da li će doći pre do toga da otople odnosi pod pritiskom svih ovih štrajkova širom Evrope, ili će ovi nastaviti dalje do sopstvene propasti, ono što... Pre nego što vam odgovorim na to pitanje, sad ću da vam, eto, da se sam pohvalim, malo pre ste silno ishvalili onog Rakijaša iz Bajčetine kao proroka, evo sad da ja sam se... Nisam ga ishvalio, nadam se, da nisu ljudi tako razumeli. Ne, naprotiv, to je šala, naravno, razumemo kao šalu, pa i ja se šalim sada. Naravno da ga vidim svakako, samo ne kao proroka. Šalim se, naravno, a sada da ja ishvalim sebe kao proroka. Kada je padao kabinet Angele Merkel i kada su na vlast trebali da dođu ovi socijaldemokrati i zeleni, zapravo ovaj Scholz i ova Baerbock iz redova zelenih, ja sam tada rekao, pogledajte, oni koji su bili grozni i koji su radili prema onome što se naziva kancelarski akt, oni će otići, mislio sam na kabinet Angele Merkel i tu ekipu, i doći će neki nesrazmerno gori. Jer Scholz i nije toliko grozan koliko je Baerbockova grozna. Iz kog razloga? Zato što su, ajde, ovi Scholzovi jesu američke marionete. Ali ovi iz stranke zelenih, oni su otvoreni eksponenti, koji se ne kriju uopšte. Oni se ne kriju pred javnošću da rade prljav posao za Ameriku. To je toliko očigledno. I sve ono prljavo što je Angela Merkel radila, oni su podigli na treću eksponencu. Da se tako izrazim. Ja sam to rekao, kada ode Angela Merkel, zakukat ćemo za Angelu Merkel, i Nemačka će da zakuka za Angelu Merkel, šta će sve ovi sledeći da rade? I bio sam u pravu. I bio sam u pravu. I sada, u čemu je stvar? Dokle će sve to ići? Hoće li javnost, prevashodno u Nemačkoj, koja najviše trpi od svega, od svih ovih ludorija, ovo su ludorije, šta se u Evropi radi, to su ludorije, to ne rade normalni ljudi. To su ludorije, pod pritiskom hegemona. Hoće li se javnost pobuniti? Hoće li eventualno ugroziti taj establishment koji radi apsolutno u interesu hegemona i tih nekih zakulisnih sila koje guraju ceo svet ovakvim postupcima, guraju propast? Jer ovo je put u propast. Ovo je maltene put u apokalipsu. Zamislite jedan mali korak i okliznuće da se sve ovo pretvori u nuklearni rat. Jer vi sumnjate da je to moguće? To je vrlo moguće. To u jednom jedinom momentu, zbog eventualne nečije ili greške ili nesmatranog, ishitrenog poteza, sve ovo što se dešava može da se pretvori u nuklearnu katastrofu. A to oni koji sve ovo režiraju vrlo dobro znaju. Da li će se javnost u Nemačkoj pobuniti i oboriti takav jedan režim, možda masovnim protestima? Ne samo u Nemačkoj, u celoj Evropi. I da zapravo evropske zemlje pojedinačno, ali ja vrlo dobro znam da meta tvorevina, meta državna tvorevina zvana Evropska unija nikad neće tako nešto učiniti. Znači, odvojiti se od politike koju vodi Amerika i njena zakulisa. Nikad se neće odvojiti, zato što ona je napravljena kao lažni politički instrument. Zašto kažem lažni politički instrument? Zbog toga što je tamo napravljen čitav privid raznoraznih tih pseudopolitičkih institucija koje donose neke pseudoodluke, to je uopšte ih ne donose, nego glume pseudodemokratiju koja ne postoji. Jel vi znate ko recimo upravlja Frankfurtom, Centralnom Evropskom bankom? To niko ne zna. Mislim, zna, ali formalno ne zna. Šta hoću reći? Hoće li se pojedinačne zemlje pobuniti i reći, slušajte,
Mi stvarno ne želimo da idemo u propast. Kud ovo ide? To je jedini spas. Dokle god zvanični establishment Evropske unije i pojedinačnih zemalja radi ono što od njih zahteva hegemon, od te priče nema ništa. Stvar će ići sve dalje i dalje prema nečemu što ja nazivam propast. Propast za početak može biti ekonomska, potom biti ekonomsko-socijalna, a u krajnjoj instanci i krah država kao takvih. Bukvalno na smislu, oterati države u bankrotstvo. Što mislite ono da Srbija nije maltene na korak od bankrota? Na korak je od bankrota. Zaista. Malo pre ste me pitali o zaposlenim u javnim preduzećima. U slučaju bankrota države, ti ljudi će biti prvi na udaru. Oni će prvi bez hleba ostati. Onog momenta kad država ne bude mogla da servisira svoje obaveze. I prema njima, a i prema nekim drugim segmentima, ali da u to ne ulazimo. Znači, po meni je jedini spas pobuna pojedinačnih država i povratak na suverenitet. I naravno i na monetarni suverenitet, o kom davno govorim, odbacivanje evra, uvođenje nacionalnih valuta, a to bi bila praktično nova evropska revolucija. Nova evropska revolucija koja bi odbacila teror hegemona koji nas vodi u propast. To bi otprilike bio odgovor na vaše pitanje. Po mom mišljenju, naravno, skromnom. Da li je realno da se očekuje veliki broj revolucija? One obično revolucije dolaze kada dođe do naglog pada životnog standarda u pojedinim zemljama. Sada je došlo do naglog pada životnog standarda u velikoj većini zemalja Evrope. Mislim da je Norveška i Holandija, da su one za sada to dosta uspešno... Još plutaju, da. Još plutaju, pa zato što imaju svoje energente, pa mogu to da... mogu sebi da priušte i dalje pristojan život. Da li će nagli pad u narednim mesecima životnog standarda koji je očigledan danas, da li će to dovesti od tih revolucija? Jer ipak nije mala stvar u Nemačkoj da se zatvori nekoliko hiljada prodavnica, u Austriji da nemaju svetlo, pa znam je sada Beč bez javne rasvete, u Švajcarskoj da premijer priča o sveći. A to je razmaženo društvo blagostanja, razmaženo društvo blagostanja koje teško trpi takve stvari. A još nisu ni ušli u onu fazu kad se zaista trpi. To je samo početak. Da, da, naravno. I između ostalog insistiram na tome da su to ove razmažene države blagostanja sa razmaženim stanovništvom koje nije naviklo. Ali Rusija više neće da ih izdržava. Naravno. Pogledajte, rekli ste Holandiju i da Holandija trpi. Znate li da je Holandija drugi na svetu uvoznik ruske nafte, sirove nafte? Posle Kine. Kina je recimo u prošloj godini uvezla nafte za 33 milijarde otprilike, a Holandija uvezla za 13 milijardi. Zamislite, ono je ogroman uvoznik, ali tu je u pitanju onaj Royal Dutch Shell, koji ima, ne znam koliko, da li dve, ima ogromne rafinerije i zavisne hemijske fabrike za preradu sirove nafte, čak 45. I bogate se na račun ruske sirove nafte. A onda, ukoliko bi to stalo, Royal Dutch Shell bi bio u problemu. Jedna od najvećih kompanija na svetu. Koja opet, naravno, zna se pod kontrolom određene finansijske zakulise, sada da ne ulazimo u te stvari. Pogledajte u Švajcarsku što se radi. Zamislite Bank Swiss, koja je jedna od najvećih svetskih banaka, ono po snazi na nivou onoga Lehman Brothersa koji je napravio haos 2008. godine. Bank Swiss je na granici bankrota. Deutsche Bank takođe ima problem sa nekim tako sumnjivim špekulativnim poslovima koji mogu da je dovedu do bankrota. To je čitav niz stvari koje idu ka onome što smo rekli malo pre, što liči na propast. Bukvalno, Evropa je na korak od toga. Samo na korak. A da li će biti revolucija? Više, ja to nazivam socijalne pobune nego revolucija. Revolucija smatram nečim sasvim drugim, da su revolucije nešto što upravo za kulisa organizuje, ima i svoje eksponente koji se infiltriraju i izazivaju revolucije. To smo videli iz istorije na delu Francuske revolucije sa upravo tim zakulisnim faktorom koji je podigao pobunu, isto tako i sa revolucijom u Rusiji. Dakle, ja bih to više nazvao socijalnim pobunama koje nisu nemoguće. Naravno, onda kada stvar dođe do ličnog tanjira. Jer čovjek je uvek najosetljiviji kada je lična imovina u pitanju i lični stomak, naravno, svoj sobstveni stomak. Pogledajte šta je u Holandiji bilo kada su počeli da ljudima otimaju privatnu imovinu i zabranjuju privatno poslovanje ovim holandskim farmerima. Da im otimaju krave, zatvaraju ogromne farme. Šta je bilo? Istog časa je počela pobuna. A zašto? Zato što ste pipnuli u privatnu svojinu. Zato. E, kada dođe do ličnog, onda stvari mogu da se naglo promene. Da li može tako i kod nas? Kako da ne, naravno. I to čak brže nego tamo. I to pre. Jer ja mislim da je sada naš prosečni građanin, da ne kažem ispod prosečan,
Da, ali onaj prosečni građanin u jako, jako teškom stanju, da ne kažem nebranom grožđu, gde jednostavno sa ovakvim zaradama, prosečnim zaradama, prosečan građanin više ne može da izdrži ovakav pritisak troškova koji samo raste, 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 a rast tih troškova ne prati rast zarada. Znači, kod nas je to, još samo, ono, kažem, pitanje, možda čak i ovog ruskog poteza, ukoliko dođe do sankcija, a i bez toga, i bez toga. Pogledajte, i bez ruskih sankcija, kude se kreće naša ekonomija. Već smo to komentarisali danas. Kod nas pre. I to je zastrašujuće, jer jednom kada krenu takvi neredi, jako je teško reći kako bi se ti neredi završili. Gospodine Pajović, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama, bila mi je velika čast. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je profesor Ivan Pajović. Do sledećeg viđenja, svako dobro.